mene opet pored vode. I opet je isprskan. Na Kozari smo. Spustili smo se sada sa vrha Mrakovica, gdje je spomenik stradalima na Kozari. Sada smo ispod Kozare u podnožju i stali smo ovdje pored izvora, a dok smo se spuštali, razgovaramo da li nam je trebalo ili nije. Teško pitanje. Ja sam profesor istorije i nastavnik. I svojim učenicima kažem da moraju formirati svoj stav. Prezentujem ono što znam i mnoga mesta u našoj istoriji imaju, da kažem, veliki znak pitanja. Da li nam je to trebalo ili nam nije trebalo. Ja smatram generalno da mi imamo drugi problem i pitam se koji je problem. Koje su slabe strane našeg naroda. Razgovaram sa ljudima o tome i to je suština. Reći ću nešto za te naše loše osobine. To je suština, a uvek se moglo ići nekim drugim putem. Ako tako budemo razmišljali, vratit ćemo se i do Kosovske bitke. Da li smo trebali da uđemo u nju ili ne? Da li smo trebali dizati ustanke ili ne? Da li smo trebali ući u svetske ratove? Takođe, veliki znak pitanja i taj 27. mart 1941. Svojim učenicima kažem da razmišljaju. Možda je ispravno, možda nije. Evropske zemlje su išle različitim putevima, a danas vidimo da su one vodeće zemlje Evrope i poštovane i cenjene, a mi i dalje tražimo svoje mesto. Veoma stari narod, uvek na strani pozitivaca, uvek u borbi za, da kažemo, pravdu. Mi još uvek tražimo svoje mesto i ne živimo tako sjajno kako bi trebali da živimo. Znači, dozvoljavam svojim učenicima da razmišljaju, da misle. Ne nudim gotova rešenja i ne namećem. Takođe, kažem, vraćajući se sada sa mesta najvećeg stradanja, teška su to pitanja. Mnogo je teških pitanja u našoj istoriji. Kada smo bili na Krfu, upravo je moja snimateljka postavila pitanje kustosu Srpske kuće. Da li nam je trebalo to povlačenje preko Albanije? Da li nam je trebala sva ta Golgota? Da, nije se naljutio. Razgovarali smo o tome. Izneo je svoje mišljenje. Takođe, evo opet pitanje. Toliko ljudi stradalih, toliko dece. Moguća su možda bila neka druga rešenja za sve događaje u istoriji na kraju i za naše lične živote. Moguća su uvek i različita rešenja, ali prošlost ne možemo da menjamo. Možemo da menjamo budućnost. Mi, da kažemo, na ovim prostorima stalno pokušavamo da menjamo prošlost, a Englezi imaju izreku gde kažu: mi ne menjamo prošlost, mi menjamo budućnost. A mi radimo suprotno. Mi pokušavamo da promenimo prošlost, a budućnost, manje, kao da nam je manje važna, a jako je važna. I samo da se vratim, ako smem da kažem, ne želeći nikoga da uvredim, jer uvek polazimo od sebe. Dve naše loše osobine, veoma loše osobine su ego i primitivizam. Ako smem da kažem, opet ponavljam, ne želim nikoga da uvredim. Uvek polazim od sebe. A zašto? Kratki periodi mira, veoma kratki periodi mira i po dva, obrazovanje. Loše obrazovanje. Znači, dve najgore osobine koje trebamo da menjamo, svako od nas, je ego i primitivizam, a one su rezultat stalnih ratova, stalne borbe, veoma kratkih perioda mira
i lošeg obrazovanja. Toliko sa ovog mesta.